Moja porodica i ja sa zadovoljstvom smo deo ovoga. Suprug je trenutno odsutan, tako da sam ja ovde sa decom. Velika nam je čast što možemo da nastavimo tradiciju i da budemo primer deci da se ovakve svetkovine nastave i znači da buduća pokolenja. Radujemo se, držimo do tradicije i radujemo se ovom događaju i evo želim ovom prilikom da čestitam svima slavu Svete Ilije i da je svi provedu u zdravlju, veselju, sreći.